Povodom 11. međunarodne likovne kolonije koja se održava u Žagubici od 22. do 28. maja, za članove i učesnike kolonije organizovan je svečani prijem u zgradi opštinske uprave. Srdačnu dobrodošlicu umetnicima ispred lokalne samouprave opštine Žagubica poželeo je zamenik predsednika opštine Predrag Ivković, koji je ujedno napomenuo da se opština svake godine raduje dolasku slikara u nadi da će u njoj pronaći inspiraciju za svoja velika dela. Zaista vam hvala što učestvujete, kažem još jednom ovde, što ovi vaši radovi koji ostaju iza vas, ostaju u našoj galeriji, opštini, i tako mi te radove posle pre svega izlažemo naravno u našoj galeriji kad organizujemo raznorazne svečanosti, verovatno ste i bili gosti nekada na saboru Vrela ili tako šta se organizuje i po ovim našim, pošto praktikujemo mi kao opština, imamo 17 naselja, mislim da nismo pokrili sve za ove 4 godine koliko je Safet predsednik, od kako je, da kažem, ova garnitura na vlasti, počeli smo da organizujemo, da pokušamo da svako naše naselje ima po jednu kulturnu manifestaciju nekog tipa, tako da i tamo se odnosi određen broj vaših gradova, to se izlaže, građani tih mesta pogledaju, tako da vaš doprinos u radu, ajde da kažem, naše kulturne zajednice, ima veliki doprinos i još jednom vam hvala na tome. Vlada Todorović, menadžer Uluha, podsjetio je prisutne da u ovoj likovnoj koloniji svake godine učestvuje i poznatan broj umetnika koji se iznova vraćaju u Žagubicu, što dokazuje i ozbiljan pristup Udruženja likovnih umetnika Homolja u organizaciji događaja. Ovde se ništa ne dešava slučajno. Ovde se, znači sve što se desi, mora ozbiljno po tome da se poradi, da se napravi dobra ekipa, dobar tim ljudi i da se to ovako svojski odradi. Mi u prethodnih 10 godina zaista imamo veliku čast i veliko zadovoljstvo da kažemo ne samo u oblasti umetnosti, ali zahvaljujući da kažemo na neki način misiji umetnosti koja umetnost nosi inače globalno, ne samo u Srbiji ili u Homolju, znači da od ideje napravimo ozbiljnu priču sa ozbiljnim temeljima. Ovo hoću samo da napravim jedan uvod, otprilike od ideje da napravimo međunarodnu likovnu koloniju desila se jedna galerija koja je do sada iza sebe ima blizu 100 organizovanih izložbi u prethodnih 10 godina. S druge strane imamo i legat Svetomira Arsića Basare i budući zavičani muzej u osnivanju koji su direktno ili indirektno u vezi sa svim dešavanjima koji su upravo, da kažemo, umetnici na neki način stvorili, nametnuli ili na neki način izdejstvovali da se to desi. Ono što je najbitnije, evo, u ovih nedelju dana, ja slobodno mogu da kažem da je za opštinu i za njene građane ovo praznik kulture i umetnosti, kao što ste i sami videli. Imali smo, znači, 3 izložbe do sada. Na otvaranju smo videli prošlogodišnje radove koji su nastali na 10. međunarodnoj likovnoj koloniji. Znači, utorak uveče smo imali otvaranje likovne izložbe u galeriji likovnih umetnika, gospodina Bujše i Brkanića. Naravno, sinoć smo otvorili izložbu grafike malog formata našeg profesora Rodoljuba Karanovića. Mnogi od vas su ovde, da kažemo, već bili. Meni je izuzetna čast da ove godine imamo priliku da ugostimo veliki broj umetnika koji su po prvi put u Homolju. Nadam se da ćemo da ih viđamo, srećemo i sledećih godina, a takođe se nadam da ćemo da zajedno sa njima stvaramo i pričamo jednu priču o umetnosti. U kom smislu? Da napravimo dogovore o organizaciji njihovih izložbi, da predstavimo njihov autorski rad, da mi pomognemo i doprinosimo njihovoj afirmaciji, a takođe i mi da stvaramo kulturne događaje na teritoriji opštine Žagubica. Umetnici su se zahvalili lokalne samouprave na prijemu i izrazili zadovoljstvo smeštajem i uslovima za rad. Ime sveg onoga što se dešava u Žagubici, koja postaje upisana na kulturnoj mapi Srbije, ja samo hoću jednu anegdotu da ispričam. Kad je počeo drugi svjetski rat i Čerčil je skupio svoj kabinet da vidjeće u šta da rade, gdje da štede, kako da usmere sredstva i tako dalje, i onda jedan od prisutnih rekao, kaže, pa najbolje je bilo to da od kulture zakinemo i idemo dalje. Čerčil je samo rekao, kaže, a šta ćemo onda da branimo?
To je... Za mene je na jednom mestu mnogo, mnogo, daleko veća aktivnost u kulturi u Žagubici nego u jednom Beogradu, koji ima sigurno brojno mnogo, mnogo više događaja, ali su toliko rasuti na razne strane da je nemoguće i znati sve odjednom, a kamoli posetiti sve to i videti, tako da se svodi opet na jednu, dve, tri izložbe i tu se završava priča. A ovde je na jednom malom mestu u suštini procentualno mnogo više događanja, bar u onom periodu kada smo tu, ja ne znam kako je inače, ali pretpostavljam da sigurno postoje aktivnosti ako je bilo preko 100 izložbi za 10 godina u jednoj galeriji, onda je to velika aktivnost. Napravili smo odličnu saradnju, ja i vlada i ostali, čak i tu napravili trasu Zaru, Požarac, Petrovac, Žagubica. Tako da sve te izložbe, evo upravo pre Karanovićeve izložbe, bila je i kolone sa naše prošlogodišnjih sabora i naravno trudit ćemo se da i vaše kolonije bude u galeriji savremene umetnosti u Požarcu, tako da ta kultura se malo proširi na ovaj kraj jer ovaj kraj, ja kažem, i ova priroda i ovo što vi imate, za mene je ovo lepše nego Zlatibor. Kažem, i trebate čuvati i razvijati i nastaviti s ovakvim radom. Znači, sve pohvale. Pozdravljam domaćine, pozdravljam umetnike, domaćinima čestitam da u ovo teško vreme istrajavaju i da ova kolonija je prešla u tradiciju, umetnicima da budu sa nama, da nam ukazuju na propuste, a čine nam jačim da ne prekinemo što se tiče kolonija i izložbi. Neka tu priču ne završim sada samo sa rečom hvala i čestitke, već i sa željom da i narednih godina dočekamo i 15. i 20. i da se ova lepa ideja koja je prešla u tradiciju i dalje nastavi i razvije. Hvala. Da podijelimo, eto, razmenjamo iskustva, tako da, eto, ne, zapravo nemam ništa da kažem negativno. Negativno. Da, sve reči hvala, da. Pa da, ja se skroz slažem sa koleginicom, prosto je takvo mesto da ne možemo reći ništa loše. Znači, ja iz mog nekog ugla, iz ravnog dela, kad dođem u planine i kad ovako vidim energiju, to je divno za rad. Nema nečeg boljeg. Odakle vam beše dolazite? Iz kojeg kraja? Ja dolazim iz Zrenjanina. Iz Kragovca. Bravo. Iz Kragovca. Iz Kragovca, da. Samo pohvale. Nemam nikakve. Iz Zalikog sela, da. Ništa, hvala vam puno. Zamenik predsjednika opštine Žagubica Predrag Ivković je na kraju prijema učesnicima ovogodišnje likovne kolonije uručio i prigodne poklone.